Hvala. Reč ima ministar Aleksandar Martinović. Hvala, gospodine predsedniče. Dame i gospodo narodni poslanici, politički proces je kada vam Državna revizorska institucija dođe u grad koji vodite i onda na nekoliko stotina stranica utvrdi brojne nezakonitosti u gradskoj upravi, u javnim preduzećima, utvrdi milionske pronevere, utvrdi krađe, utvrdi veliki broj krivičnih dela i prekršaja i posle toga u toj strašnoj partijskoj državi Aleksandra Vučića ne da ne završite u zatvoru, nego postanete narodni poslanik. Gospodin koji je govorio pre mog prijatelja Jovanova dolazi iz grada u kome je gospodar života i smrti, dok je on i njegov politički mentor bio na vlasti, mislim na Dušana Petrovića, bio izvesni, ne, bio je izvesni, gospodine Atlagiću, ne znam da li ga se vi sećate, zvali su ga Morava. To mu je bio nadimak, Morava. I onda, Morava, da, da, Morava. I kogod se zameri gospodinu Moravi, koji je bio u ličnoj pratnji, bio je telohranitelj, inače, Dušana Petrovića, taj je morao ili da beži iz Šapca, ili mu je život bio ozbiljno ugrožen. I gospodin koji je malo čas govorio, mislim da ovo veoma dobro zna. Ono što gospodin koji je malo čas govorio očigledno ne zna, jeste sledeće. Sve ove profesije koje je on nabrajao, a koje navodno su mašinerija Srpske napredne stranke za prikupljanje glasova, znači lekari, medicinske sestre, profesori, nastavnici, vaspitačice, je li tako? To su sve profesije koje je on nabrajao, nisu državni službenici. I na njih se ne odnose izmene zakona o državnim službenicima. Tako da ja zaista ne znam o čemu vi govorite. Dakle, mi ne pristupamo izmenama zakona o državnim službenicima da bismo omogućili, odnosno da bismo naterali lekare, medicinske sestre, nastavnike, profesore, vaspitačice i tako dalje, da sakupljaju glasove za Srpsku naprednu stranku, jer oni nisu državni službenici i na njih se ne odnose odredbe zakona o državnim službenicima. To biste kao narodni poslanik trebali da znate. Mi ovde govorimo o skoro 2000 ljudi koji rade u sudovima i javnim tužilaštvima, o više hiljada ljudi koje rade u drugim organima državne uprave, a koji su primljeni u radni odnos na određeno vreme zbog povećanog obima posla i koji će, ako ne usvojimo izmene zakona o državnim službenicima, od 1. januara 2023. godine ostati bez posla. To nije nikakva partijska mašinerija Srpske napredne stranke, to su građani Srbije koji rade u državnim organima na određeno vreme i čiji je posao ozbiljno ugrožen i egzistencija ako ne pristupimo izmenama zakona o državnim službenicima. Koliko je ova materija komplikovana, govori i sledeći podaci. Dakle, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave prati sve javne konkurse koji se sprovode u Republici Srbiji. Od svih javnih konkursa koji se raspišu u svim državnim organima, 60% javnih konkursa uspe, 40% ne uspe. Ili zato što se ljudi ne jave na konkurs, ili zato što
su uočene određene nepravilnosti u konkursnom postupku. U velikom broju slučajeva državni organ raspiše javni konkurs za zapošljavanje na neodređeno vreme i niko se ne javi. Zašto? Pa zato što plate u državnim organima su relativno niske. I ljudi prosto, jedan broj ljudi nije zainteresovan da radi u državnoj upravi. Morate da vodite računa o još jednoj stvari. Za razliku od vremena kada ste vi bili na vlasti i kada ste ljude zapošljavali tako što ih sa ulice dovedete u neki državni organ, Srpska napredna stranka, predsednik Aleksandar Vučić, još dok je bio predsednik vlade, uveli su najpre zabranu zapošljavanja u javnom sektoru. Dakle, tako mi pravimo našu partijsku mašineriju, tako što zabranjujemo zapošljavanje u javnom sektoru, a sada smo u režimu kontrolisanog zapošljavanja. I to kontrolisano zapošljavanje će trajati sigurno do kraja 2023. godine. Pa da hoćemo od građana Srbije da pravimo partijsku mašineriju, pa mi bismo radili isto kao i vi. Nema nikakvog ograničavanja. Nema nikakve kontrole. Nego daj što više uguraj u javni sektor, jer su to ljudi koji nam donose glasove. Ne. Mi smo zabranili, ograničili zapošljavanje u javni sektor. Ono je sada kontrolisano. I sad nam vi dođete u decembru 2022. godine i kažete vi pobeđujete na izborima zato što vam glasove prikupljaju i menjate zakon o državnim službenicima zato što vam glasove prikupljaju lekari, medicinske sestre i vaspitačice. Pa vi u stvari o državnim službenicima ne znate ništa. Dakle, oni nisu državni službenici. Ovde je bilo reči o tome da se ispod Mačve nalaze ogromne količine vode. I ponovo smo čuli jedno plašenje građana. Na početku radnog dana čuli smo da će policija upadati u stanove građana bez sudske naredbe, da će moći da ih batina, da im otima stvari, da će biti ugrožena ljudska prava i slobode. Sad se plašenje građana nastavlja na sledeći način. Sledeća godina će biti sušna. Sve će izgoreti. Nećemo imati hrane. Novi Sad za 2 godine sigurno ostaje bez vode. Ispod Mačve se nalazi ogroman rezervoar vode. I evo vi iz Srpske napredne stranke koji vodite državu ste toliko neuki da tu vodu ne umete da iskoristite, ne flaširate je, a možete, kažete, tako je rekao poslanik, da napojite ne znam koliko gradova veličine Zrenjanina. Pa stoka se napaja. Ne napajaju se ljudi. A drugo, ta voda koja se nalazi... Može Ćuta Jovanović da ne viče. Nego sačekajte koji imate šta da kažete, javite se za reč. Predsedniče, on je navikao na to uličarsko ponašanje i on misli kad se uličarski ponaša u Narodnoj skupštini da ga se neko plaši. U stvari ga se niko ne plaši. I pustite, neka pokaže svoje uličarske manire do kraja. Ali ja hoću da kažem jednu drugu stvar. Ako je zaista tačno da se tolike količine vode nalaze u Mačvi, moje pitanje je od kad je ta voda tu? Pa nemoguće je da se ta voda nalazi tu otkako je Aleksandar Vučić pobedio na izborima 2012. godine. Pa valjda je te vode bilo i pre njega. Što je niste flaširali? Što niste crpeli tu vodu? Nego odjedanput voda se pojavila 2022. godine. Pre 10, pre 15, pre 20 godina ispada da je nije bilo. Bilo je, ali vi o tome niste razmišljali. Dok ste bili na vlasti, nikad nisam čuo, a u 6 mandata sam bio ovde narodni poslanik, nikad nisam čuo od stranke kojoj ste pripadali da je govorila o zaštiti životne sredine, o zaštiti voda, o bilo čemu što se tiče unapređenja
životne sredine, zdravlja građana i tako dalje. Vi tu temu danas koristite zato što mislite da će vam to doneti određenu političku korist. I svaki dan je neka nova tema. Jedan dan je tema, evo, pronašli smo vodu ispod Mačve. Drugi dan je tema, treba da zatvorimo sve rudnike u Srbiji. Treći dan je tema, nešto drugo. Ja vas pitam, pa jesu ti rudnici radili kad ste vi bili na vlasti? Pa je li Bor počeo da radi kad je Vučić preuzeo vlast? Pa ti rudnici o kojima je govorio vaš zamenik predsednika poslaničke grupe, misli na Resavicu, pa jesu radili i kad ste vi bili na vlasti? Pa šta ste uradili da se poboljša položaj rudara? Niste uradili ništa, zato što vas to nije ni interesovalo. To vas interesuje sad, u stvari ni sad vas to ne interesuje, nego vi namerno zloupotrebljavate određene teme zato što mislite da će građani da vam poveruju da ste vi ozbiljno zainteresovani da tu vrstu problema rešavate. Da ste hteli te probleme da rešavate, pa vi ste mogli da ih rešavate onda kada ste bili na vlasti. Vlast je ta koja rešava probleme. I šta ste uradili za rudare? Niste uradili ništa. Koliko ste vode flaširali u Mačvi? Nijednu jedinu flašu. Ali ste zato i te kako umeli da pravite razne vrste i razne oblike kriminala, što je utvrdila Državna revizorska institucija, i te kako ste, umeli da se družite sa ljudima kao što je Morava. E, budući da ste se družili sa ljudima kao što je Morava, dobili ste glasova koliko ste dobili. I s obzirom na broj glasova koji ste dobili, toliko imate vremena da govorite u Narodnoj skupštini, što vam je predsednik Narodne skupštine danas veoma lepo objasnio.